Ljudi moji, za nekoliko trenutaka Impe i ja treba da započnemo novu epizodu ko će bolje da napravi neku određenu građevinu za određeno vrijeme. U današnjoj epizodi pravim auto, znači tema je auto, pravimo kao auto, ali ono što on ne zna jeste da ću ja zapravo da čitujem. Zašto ću da čitujem? E pa ja sam čitao prvi put, pa je onda on čitao tako što je sponovo ovu vilu iza, razumiješ, a ja sam se tam potrudio da napravim kuću, taj video ste mogli da gledate kod njeg na kanalu i ja sam danas odlučio da preokrenim i da logično mislim da preokrenim, da sad bude 2-1 za mene, jer što da ne, vi uživajte u videu i ostavite like. Ljudi moji, danas se Impe i ja takmičimo ko će bolje da napravi auto za 15 minuta u Minecraftu. Znači, halo, to je današnja ideja. Jesse, kako što vrtiš glavom? Što vrtiš glavom, jest normalno? Halo, zamanta mi se. Ovo jeste ljudi, što imate, dobro, kako ste, ja sam super. Ja sam isto super, kako ste vi ljudi, jeste dobro, znači mi smo super, odlično. Uglavnom, znači šta danas rad, mislim, rekao ja sad šta radimo, bolan. Pa sad ja rekao. Jaj, pa jesi li spreman ti, da mi reci? Ja što sam rekao? Jesi li? Jo, ljudi moji, znači ovdje kaže 10 lajkova lagano i upitnik, znači 10 lajkova minimum na ovom videu. I ovdje piše lupi sub, znači lupte taj sub. Što ti je, što radiš, što udaraš po mikrofonu? Pa, lupam sub. I upalite to zvonce, jer preko koliko, preko 65% vas nije to uradilo, znači obavezno to uradite. A današnja, znači mislim, mi možemo da počnemo, a? Kad ćemo? Može, ja šta ne. Ajde ti aktiviraj Siri, znači aktiviraj ti Siri, sve ti to spremi, a ja vamo već imam neku ideju, ljudi moji, u glavi, ako me razumijete, znači, a halo. Please, set a timer for a 15 minutes. Ajde. To je to, ljudi moji, znači, ono je tamo tvoja strana, ovo je moja, znači, slušajte, ljudi, idemo. E, halo, ništa s ti ne skira, ja prvo želim neku građevinu, pazi, mi gradimo auto, jel tako? Međutim, ja želim neku građevinu, ovaj, da napravim prije auta, ako me razumiješ. Znači, neku, ono, čisto reda radi. Građevinu da praviš? Pa ne, da... Nemaš ti vremena, druga. Kako nemam vremena? Vidite, ovo, ljudi moji, abu, da li, znači, vjerujte, braćo, možda vam ništa nije jasno, ali bit će vam jasno. Impe, izvin za urup, ništa ti... U redu je. Ma ja rušim ovdje ovo staklo, buraz, ništa me ne pitaj, šta ja radim. Dobro. Neću, bala, šta ću pokvarti, a ljudi moji, ješ trej klud, pa šta je ovo, braćo moja? Idemo sad dalje, znači lajkujte video ukoliko još uvijek niste. E, pa i ja isto, brate, ali usput i gradim, da ti budem iskren. Znači, ljudi moji, ovo će da bude neki restoran. Mislim, ono, svima veoma dobro poznat. Čuj, gepek, kakav gepek, bolan, halo. Čuj, sam da vidim, ljudi moji, moram da uzmem ovako white, ček, znači bijeli konkret. Joj, Impe, šta ja radim, buraz, u stvar ne, bijeli ba, naranđasti mi treba orange, da vidimo, dobar, šta funkcioniše, buraz? Ma, funkcioniše, nisti svjestan. Jel to da funkcioniše? Dobro, znači, ljudi, ovo je zid, joj, možda će mi biti prevelika ova građevna, ali ne, vezi, ajde, skraćemo je malo ovako, ti već praviš, jel? Ja spočeo je. Buraz, iskreno, meni će auto biti najjednostavniji, ljudi, nadam se da ne čujete ovu buku na polju, znači nije do mene, ovdje su neke motorđe, ovo ono, ali ne vezi, e sad, neka, molim, šta je? Aha, motorijada, dobro. Šta ste imisli da znaju? Dobro, ništa, sve u redu. E, ljudi, već možete vidjeti o kojem se restoranu ovdje radi. Ovo je bomba, znači idealno, dobro. Iskreno, neće biti ulaz, jer logično nema gdje. Moram pjevat, šta hoćeš, majmune, šta hoćeš? Dobiš kopiraj, zato stvarno možda dobiti kopiraj kad pjevaš. Pa, molim. Ozbiljno govori. Pa znam da mogu, majmune, jedan, pa šta pjevam? Pa šta je što? Pa nisam ništa pjevao, rekao koju riječ, ovo ono. Uglavnom, ljudi, ovo je crno staklo, mada trebalo tu da bude, znači, sve crno staklo. Šta ne, ba, ja skoro završio. Šta ba, ništa, mene ne interesuje. I ja, Impe, izvin za urup. Ko prije napravim? E, Impe, ja srušim ovaj zid slučajno, e, vidiš kako rušim ovdje ove stvari. Ja, ali ništa ne gledam, ne čitim po tom pitanju, znači ništa, ljudi, ako, znači, ajmo lagano. E, iskreno, ovo kod mene za sad dobro izgleda, iako možda ljudi vama ne liči ni na šta, treba mi ovo, dobro, znači čisto reda radi. Ovo ćemo malo čisto da tu se ukrasi kao taj neki fazon, znači da to bude perfekcija. Ajmo i odavde, znači lagano, dobro izgleda. E sad, ulaz bi trebao zapravo da bude ovdje i to ćemo da napravimo od kvarca. Kvarc. Koliko imamo vremena? Koliko imamo vremena? Imamo još one 12 minuta. Ha? Koliko? 12 minuta, dobro, ništa, sve u redu, petak i u subotu. Dobro, ljudi, znači ovo ovako izgleda, to je to, znači ajmo dalje. Sad bi trebao već da krenim neki parking da pravim. Znači, iskreno, mogao sam još ovamo nešto da napravim, još lijevo, možda neki prozor. Ali ne, vezi, ajde.
Nek bude, evo, nećemo odavde, ba, dobro je ovo, ma dobro je, od koga je dobro? Dobro je baš, ono te malo da koncentrišeš. Šutimo, što ti ja burazu, što da ti ja radim? Nemoj da me dekoncentrišeš. Što da mu ja radim, ljudi moji, sam kriv ako ja dekoncentrišem, znači, nisam ti ja kriv, znači, ništa ti ne skiraj, ti si kriv ako se sam dekoncentrišeš, roki, znači, odmah da ti kažem. Dobro, znači, ljudi, iskreno sad nemam ja toliko vremena da tu pravim Eiffelov toranj, razumije, znači, ovo je čisto ono dekorativno, da otprilike znate šta je tu, znači, ko, ajde vas vidim koliko vas zna koji je zapravo ovo restoran, mislim da, ono, realno svi znaju, ali dobro, šta sam još trebao ovdje, ajde, napravit ćemo ovako, znači, čisto reda radi, kako tebi ide, Impe? Ide brutalno, mogu ja ti reći. Dobro ti to, odlično. Jel to ti viriš, ko viri, bola? Nemoj da viriš. Ne virim ja, boraz, ne virim ja, ništa s ti ne skiraj. Dobro, znači ovdje ćemo ovo, ljudi, i ovo sam manje više završio. E sad, idemo dalje, trebaju mi znači ovako ston. Kamera je upravo stala, nadam se da uopšte ima facecam u ovom videu. Ako nema veze, znači, bože moj, šta je tu je. Znači sad pravimo, ljudi moji, ovako ovo čudo, nešto me iskreno kamera zaza, tako da ako bude facecam u ovom videu bit će odlično, a ako ne bude bit će u sljedećem videu. Ma bolje, realno, više se vi, marš maju na jedan ružni tim našo govor, više se ljudi uživajte u gledanje samog videa. Jes, znači, op, dobro. Radimo i tako. Tako je, da, odlično, znači, dobar, ovdje je sad ovo trotoar, ko se smije, majmune, jedan, sad ćeš da ti smije. Trotoar će graditi. Ja trotoare pravim, brad, mislim trotoare, ovi kao ivice, znači, ljudi, tu treba sad parking da dođe. Pa normalno, nisam ako ti majmune, jedan majmunski, jezda je ovo možda malo trebalo drugačije da bude, ali nema veze, od koga je dobro je, za koga je šta, još bolje. E sad treba mi, ljudi, moj iskreno, cvijeća nekog, znači, daj mi nešto, šta da uzmem, halo? Joj, pa dobro, evo, uzet ćemo ovo. Znači, čisto reda radi da ovdje ovo kao postavimo malo čisto dekorativno, ako nas razumijete. Op, znači, ajmo ovako, odlično. Ja, znači, ovo, stav. Evo, može ovo. Ja. Koji je ovo? Vidjet ćeš. Dobro, vidi ovo. Bravo, Šone, seti, zezni ovdje. Razumije što se zeznu, da. Dobro, to je to. Ovo stvarno moćno izgleda, ljudi. Nije loše. Realno podsjeća na objekat na koji bi trebalo možda da podsjeća. Samo što ćemo tu da zatvorimo jer trenutno ne radi. Otvara se uskoro, znači ovo tu vrata. I koliko? 9 minuta. Pa mi smo na konju. Super, ja auto napravio. Znači, ti auto napravio. Jao, vidi ovo sad. Ja mislim da sam realno grešku napravio. Znači ovo trebalo da bude ove boje. Ja mislim, ma da, brate, ovo je originalna boja ovog. Dobro. I sad mogu da krenim sa parkingom. Znači ja pravim parking im to upravo. Znači parking ja buraz pravim da to valja. Pa da ljudi moji. Svaka tebi čast. Samo sekund, znači svaka meni čast, ne svaka čast, znači čućeš ti, sam ćemo uzeti blok kvarca, ljudi moji. I onda ćemo da idemo ovako. E sad ne znam koliko je zapravo to auto. Ajde ovako ćemo i ovdje, to je to, može, iskreno dobro izgleda, onda ćemo tu još jednu traku da postavimo, možda se ipak trebao za 4 bloka, ali neka bude ovaj malo uži parking, ovaj malo širi, od koga je dobro je, za koga je još bolje, Impe, nemoj da si virio, znači ni slučajno. Brate, ne virim, kakvi, ne zanima me šta ti praviš. Dobro, znači ovo je, ljudi, put, dobar, jel ti samo auto praviš, Impe? Ja. Pa buraz, ja sam pobjedio ovdje, a ti i ne znaš. Pa šta si ma pobjedio? Pa ja sam pobjedio, a ti i ne znaš. Vidjet ćeš ti kako je moj auto, šta ja? Ljudi, vjerovatno sad, znači vi se pitate šta ćeš ti, Šone, sad ovo ono, gdje je auto? Doće auto polako. Ti još auto nisi napravio. Još, bolo, šta će mi auto? Ti si u legenda. Šta će mi auto, ne potrebe im. Ne potrebe, ajmo ovo ovako. Buraz, ti si izgubio moga. Ko je izgubio? Ma ja ću auto najlakše napraviti. Stvarno nije loše, realno ajde ovdje malo da ovog posadimo, što da ne, i onda ćemo da idemo, evo tipa, ovdje po ovim čudima, znači još ćemo ovako, dobro, to je to, manje i više, e sad možda sam trebao još malo ovaj put da produžim, znači ovaj fazon, ja za sad neću napraviti čitavu cestu, ali ne vezi, šta, i ne treba. Kako je, znači, dobro. Znači ovako ćemo, ti napravio jel? Nisam još. Aha, dobro, ne još što ti profesionalac, to je to ljudi što se ovog dijela tiče. E sad idemo na sljedeći dio, znači samo sekund da ovi neke stvari odavde sklonim, bukvalno da ih sklonim, znači samo opušteno, nadam se, dobar. E sad ljudi moji, već vi vidite o čemu se ovdje radi. Impe, slušaj, bitno ti je da napraviš funkcionalnost samog vozila.
kako ću napraviti funkcionalnost vozila, kočna jedna. Šut, može se napraviti. I! Pa može, može, evo, kod mene se može sjest u auto. Jel to? Ja. Oj, oj! Dobre. O, ljudi moji, ovdje sam se malo napatio, znači, halo, nadam se da ti ništa, dobro, da vidimo odavde, ma da brat, to je to, to je to, sam nisam ljudi moja realno ovo, dobro, jako je, Iron Bars, dobro, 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 čekaj, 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 moram da nešto uradim ljudi, ajde ovako ćemo, dobar, i onda ćemo probat na drugi fazon. Će biti super. O, Impe, kako ja zamalo da se zeznim, brast, ti svjesta nisi. Kako, kako? Ma joj, ništa mi ne govori. Ništa mi ne govori, da vidim. Uuu, bomba. Bomba, ma idealno, pasta ovo ljudi moji. To je to. Ej, iskreno ja sam zadovoljan, mogu te reći. Jel? Čekaj, čekaj, samo da ovdje ove stvari, ja sam završio, Impe. A šta zba završio, ne može još, nije još kraj. Nije još kraj, jel? Za koliko je kraj? Nije još kraj, brate. Ljudi, šta vi mislite, a? 5:40. Za koliko? Za 5 minuta. Za 5 minuta, dobro, ljudi moji, evo, tek je sad facecam izgleda proradio, ako ga je i bilo. Znači, ono, ali mislim da nema facecama u ovom videu nikako, ali ne veze. Još ćemo ovdje malo da ovo ukrasimo, znači čisto reda radi. Hop, hop, dobar, dobar, ma ne, super. Što ne, ma ja super. Ti mogu reći da sam pro, znači, ti si ja pro. Većeg nema. Ma ti si većeg pro, prosta budalet, dobro. Dobro, jedan, dobro, ne, dobro, znači, dobro. Malo, no. Malo, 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 buraz. I stani, hoću da ovo uradim, ljudi moji, znači da vidimo šta bi se još tu moglo postaviti. Znači, čekaj, bone meal. Bone meal, realno mi je to najjednostavnije. I ovako ćemo, mogu bi neko drvo ovdje možda za sad, jer što da ne. Možda, znači sad ćemo možda, uzeti neki ne sapling. Joj, buraz, ja restoran napravio, auto napravio. Pa ja sve završio, buraz. Kako stigo? Pa... A kad auto napravio, nisi ga napravio do sad, sad ga odjedno napravio? Brote, kad sam? Pa ja počeo graditi prije 10 minuta auto. A ljudi moji budali. A ljudi moji budali. Pa ne, ja ne pratim, skoncentrisuo sam. Pa eto, vidim što se skoncentrisuo sam da ovo bun mila. Ajde. Dobro, iskreno nije loše. E, ovdje ne skiraj se, ne provjerujem, nego samo hoću ovo da uradi. Ma bomba. Ne provjeruješ, ti malo sutra, ti malo malo viriš. Ne virim, bola 100% ne virim. Ljudi, pogledajte makinu, znači 100%. Ajde da vas vidim, da li znate koji je ovo auto dole u komentarima, napišite slobodno. Znači slobodno napišite, iskreno ja sam zadovoljan. Impe, koliko vremena još imamo, kako stojimo, Rocky? Stojimo, dobro stojimo. Dobro stojimo. Još, brate moj, 4 minute. 4 minute, odlično, odlično. 4 minute će biti sasvim dobro. Evo, evo, radim, dodajem, znači zato te i pitam, međe da je jedan. Dobro, iskreno kao tu stazica, neka ovo, ono, taj neki fazon. Imam 3 parking mjesta. Šta bi još ljudi moji mogo, da li vi možda slučajno imate neku predstavu? Inače, kao što vidite ovako auto, znači, hoće se vidjeti, a neće se vidjeti, znači, razumijete? Okej, okay, šta sad, šta bi još mogao dodati da ne bude previše? Realno mogao bi možda neku, neki zid. Šta radiš ti? I u stvari neku banderu, brat. Šuti, nemoj me dekoncentrati, molim. Što teba dekoncentrišem, šta hoćeš? Sam tišina. Evo, evo, ja, ništa ti, samo ti polako, nemoj se stresirat. Lantern, da vidimo lantern, ajde uzet ćemo ovaj plavi da vidimo kako on izgleda. Joj mi banderi, mila moja majko, možda je bolje bez ovog, šut, ništa me ne pita. Čekaj, čekaj, realno ako je bandera tu, onda bi ovo trebalo da ide tu, a? Ma da, ovo već da može. Samo ovo da završim, ja ću biti zadovoljan. Ti ćeš biti zadovoljan, završim. Dobro, dobro, ako ćeš biti zadovoljan, ja ću biti tek prezadovoljan kad te pobjedim. Znači ljudi, evo za samu ideju dajte već ocjenu dole u komentarima, a ja šta bi mogao još da uradim, mogao bi i ovdje malo da ovo bon milam, čisto reda radi, jer što da ne. To je to, ma ovo je bomba. Ma ovo je stvarno ljudi moji bomba. Znači kogod nađe zamjer, stvarno nije u redu. Znači nije u redu, to je to. Impe, ja sam stvarno završio. Stvarno sam završio, ali eto ti polako. Nemoj ti žur, nemoj ti žur. Pa posle da bude, izgubio sam zato što razumiješ. Sign, ovdje ćemo uzeti znak i napisat ćemo. Čekajte da uzmem onaj drugi. Možda čak da uzmem ovaj. I da ovdje napravimo. Ja ću čekat vrijeme da se završi. Ti čekaš vrijeme da se završi, ja. Da li ja mogu, realno mogu bi odavde. Ajde ovako, uskoro otvaranje. Znači ljudi, 10 lajkova na ovom videu i uskoro se otvara. U stvari moram drugi znak. Moram drugi znak, upravo sam skonto. Znači ovdje ovako ćemo. Uskoro otvaranje.
Ma to je to. Ma to je to, ljudi, idealno. Ma idealno. Ko... Ma nema šta. Ma nema šta, znači sam polako. Polako. Evo će dobro, biti dovoljno. Ja. Ma ništa, ništa, brat. Jo, ljudi. Dobro je, dobro je. Šta je bilo? Ma ja ovamo nešto ba impe pravim, razumiješ? Znači gledam kako će, šta je ispast, razumiješ? Da li valja, da li ne valja ovo ono. Aha. Da li sam se gdje zeznuo, da li se nisam zeznuo. Dobro, i tako gledaj, dalje i tako bolje. E sad ljudi, ne znam da li iz fazona da uzmem kao ovdje da postavim malo ovaj kao kontate. Znači da postavim ovo. Znači ovako malo. A greška, znači, koliko još imamo? Koliko još imamo? Minuta samo. Minuta brate. Samo, to. Minuta, samo polako, evo ja ovdje ukrašavam sad kao. Jao. Grey carpet, znači to je to, sivi carpet, odlično. Tako. I to je to, ja stvarno završio, nemam više šta. Šta god bi još dodao bilo pretjerivanje ljudi. Eto, ocjena od 1 do 10, znači iskreno napišite, ja ovo mogu da očistim sve, easy. Znači to je to, impe, ajde balan, gotovo, završavaj. Završavaj, dosta više međe da je. Pa ljudi, ma i čekam ga 20 minuta, jesi li? Mogu do, aj ti prvi, ne, ja ću prvi kod tebe doći. Može. Ajde, može. Oj, vidi grada, šta je ovo, vidi zgrade, bajim. Šta hoćeš? Dobro, gdje je krov? Oto krova. Ovo je krov, pa je dobro, ja. Pa trebao znaš na ovaj fazu neke slebove malo da vire vani ovo ono. Pa pusti to, ba, ovo je zgradica malo. Vidi auto, oj, dobro auto, ali što ne možeš, brate, voziti ovo? Šta je ovo? Pa možeš sjesti, brate. Kako će izaći odavde? Vidi grilova, vidi grila, dođe vidi. Čekaj, moram malo srušiti auto, da vidim. Jaj, buraz, vidi grila, vidi svega. Pa iskreno, mislim, ono, nije ti loše auto, eto vrijeme gotovo, zvanično, ovaj. Nije ti loše, pa jeste, ali malo glupo, brate moj, kad sjedinješ ne možeš izaći za auto. Onda, kakvo je to auto što se ne vozi? Kontra se otvara gepek, evo sad. Jel, čuješ da te pitam, kakvo je auto što se ne vozi? Brate, kako ćeš napraviti auto da se vozi, mogu sam napraviti ovdje prugu. Vi budali! Minecraft. Ajde ba, dođi ba, da ti ja pokažem znanje. Pazi kod mene, ovdje McDonald's. Pazi ovo, vidi auta, vidi ovdje, šta je ovo, a? Da li ti možeš skontaš šta je? Impe, slušaj, sjed ti u auto, probaj, ali ti, znači malo su kontrole čudne, tako da meni je malo palo da završim tam kod tebe, e. Šta je? Majmune jedan, majmunski. Što je? Jel ovo 2-1 za tebe sad, a? No, pa kako misliš dvoje, što 2-1? Pa ajme molim te reci kako si ti ove štopove napravio. Pa dobro, eto 2-1, pa logično. De Impe, de sjedi probaj da vidim kako izgleda auto dok se vozi. Vidim u volana. Šuti, ubaci Impe data pek dok ti nisi vidio. E, a jes konto još nešto? Konjino jedna. Jes konto još nešto, halo? Šta sam skonto? Čet sam ti isključio da ne vidiš, znači bukvalno komande ti ne možeš da vidiš nikako. O konju jedan. Jer pazi, ovdje moraš preko komandi da ovo. Aj sjedni u auto, slobodno, možeš sjest voza. Pazi Impe, teško je voz. Polako, ajde. Šta je ovo? Zaglavio se, buraz, malo se tak zaglaviš, malo si u blokovima. Zato ti govoriš mora biti funkcionalno. Impe, ja sam došao do ovdje s autom, ja sam mislio da će ti mene vidjeti, ali sreća ti si izgleda bio ovamo. Znači, tu je meni sreća. Ma, kakva je moja cesta za ovo, a? Pa eto, dobro, vidiš, malo je stvarno ljudi moji teže da se vozi. Ima je zvuk. Ali bitno je da ima zvuk, bitno je da vozilo radi i da se kreće. Kako su ovo napravio konjine? Pa što, kako sam napravio? Date pek ubaći, Impe, to je najjednostavnije. Stvarno, ljudi, alo, ali gdje od vam, ajde cijeni, evo restoran, znaš ti izaći odatle. Jedan na jedan, ja. Pa ajde, nije, ja sam rekao, jesam ti ja obećao da ću prokrenuti rezultat. Ajde, dađi odatle, bol. Evo. Jesi, parkiru, ne daj ti bože, niko. Udario sam ti McDonald's. Vidi ovo, gledaj McDonald's. O, dobro auto izgleda, čovječ. Pa dobro bolno auto, čovječe, gledaj restorana, ja sam potrudio ti mene. Znači, halo. Moj auto je žena do auto. Stvarno, ne, gotiv. Kod tebe, vidi, gotivna. za Minecraft ne može jače, realno. Znači što se tiče auto, još to dobro ispalo. Ljudi, ništa, vi ocijenite dole u komentarima šta mislite, ovaj, koji je bolje, realno. Kod mene je bolje, ali sam, ovaj, mislim auto, jer logično sam čitavu, ali isplatilo je. Neki Lambo meni se čini. Pa nešto, taj fazon, ja bi rekao, mislim, jest Lambo, jest, Impe, komanda mu je Lambo, JPI. Znači, to je to. To je to. GG. Uglavnom, braćo... GG, čega si čovjek dosjetio dva dana? Pa morao sam. Čega strik dosjetio? Halo, ma, puse onih videa i TikTokova. Znači, ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Posjetite obavezno Impetov kanal, a mi ćemo ovdje sad da stanimo. Ej, zdravo, boj!